Hoću da budem u Srbiji zapamćen kao predsednik koji je, posle ratova i sukoba, na ove prostore doneo mir i prosperitet, da majke više nikada ne strepe da će im decu vraćati u kočezima, rekao je Vučić. Hoću da budem predsednik koji uspeo da obezbedi 10 godina mira, koji uspeo da obezbedi 10 godina najbržeg rasta Srbije, najviše plate i penzije u Srbiji, najviše autoputeva, najviše pruga, što god neko govori o meni. Najviše bolnica, kliničkih centara, najviše muzeja, pozorišta i svega drugog. Neću ni jednoj majci, želeo bih da ni jednoj majci ne vratim njenog dečaka, njeno dete u kovčegu. Dakle, to je ono što je naš cilj. Članovi Belivukovog kriminalnog klana kidnapovali su, mučili, klali i mleli ljude, ne zbog navijačkih sukoba, već zbog droge i poslova povezanih sa kriminalom. I mnoge do sada nepoznate stvari tek će isplivati u javnost, rekao je predsjednik Srbije. Jedan od koljača, jedan od mesara, jedan od tih koji je slao ćevape Zvicaru i njegovom političkom nalogodavcu, a ćevapi su mleveno meso od ljudi da bi ljudi razumeli u Srbiji o čemu se radi. Dakle, kad bi taj zlikovac tražio ćevape, oni bi samleli te ljude, dakle, pošto ih zakolju, prekolju, otkinuli mnoge glave, ruke i sve drugo, onda ih samelju i onda njemu pošalju ćevape. Dakle, to je strašno. Ufile, ne, da, strašnije od onoga što mislite. E, oni su imali svoje takozvane štek stanove uz pojedine ambasade. Vrlo interesantno, tako da ćemo imati šta da radimo u narednom periodu. Ovo je industrijska mašina za mlevenje mesa. Mm-hmm. Tu bi ubacili delove tela koje bi oni odsecali. Ranije bi nosili te delove tela isečene kroz jednu drugu kuću koju smo sad otkrili. Neću vam dati tačnu lokaciju, to je nova kuća. Tu su imali čamac gdje bi bacili u Dunav i to bi ribe pojele. Ali su posle toga su išli dotle zato što je čovjek poželeo da jede ćevape od ljudskog mesa, tako da su mu onda slali ćevape, više nisu slali ribama u Dunavu, već su im donosili ćevape, onda su krečili sve te prostorije verujući da će time da izbrišu DNK i gledajući i misleći da će to da urade. Ovo govorim o Zvicaru koji je na slobodi naravno i koji je veliki zlikovac i ubica. Govorim mu da ga pozovem da me ubije zato što mu slobode neće biti dok sam živ, zato što ovakvim zlikovcima koji su ljude pretvarali u ćevape. Zašto to radim? Da. Pa zato što sam borac, zato što volim svoju zemlju. Zato što ne mogu da podnesem da nekoga pretvarate u ćevape. Zato što meni nije problem da rizikujem bilo šta. Preću da rizikujem da i sam budem pretvoren u mleveno meso, nego da gadovima poput Belivuka dozvolim da upravljaju Srbijom. 5 mjeseci nemamo ni jedno kriminalno ubistvo u Srbiji i ja hoću baš takvu Srbiju, a ne onu u kojoj kriminalci naručuju ćevape od ljudskog mesa. Naći ćemo te bilo gde na svetu i za te ćevape ćeš morati da odgovaraš zlikovče jedan. Đubre jedno banditsko koje si mislio da možeš od ljudi ćevape da praviš i koji si to tražio. A odakle ja to znam, e to ćete da vidite da tužila zna odakle ja to znam. I odlično znam sve. Tako da ja nemam nikakav strah. Naživeo sam se, nagledao sam se svega i da pustim da nam zemlja propada i nestaje kao što je propadala 2001. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. kao i 90. godina ne dam. Rekao sam vam na početku emisije, glavu dajem, ali Srbiju ne dam. I nismo 9 godina radili vredno, radili marljivo, da imamo najvišu stopu rasta u Srbiji, da bi mi skupina ološa i bandita mlela ljude po Srbiji i ugrožavala svakoga. E sad je taj bandit se sakrio, pošto misli da ne znamo gde je. U stopu ćemo da ga pratimo gde god da se nalazi. Od Crne Gore do Kolumbije. Gde god da je. I to je sve što imam da kažem. Napadali su mi i napadaju porodicu, brata i decu. Ali ja ni pod tim pritiscima nisam poklekao jer znam da su oni dovoljno jaki da odole svim napadima, kaže Vučić. Ja nisam želeo da plaćam reket belosvetskim uštvama, kriminalcima, ubicama i svemu drugom. I nemam nikakav strah. Ja znam kako ću da skončam. Kao i svi u Srbiji koji su nečemu vredeli i koji su nešto doneli.
i bukvalno nikakav strah nemam. Ponosan sam na ono što smo uradili, znam kolika dela iza mene ostaju. Ponosan na autoputeve, pruge i nikada nećete da vidite. Mi Vučići smo, ja sam najslabiji od Vučića. Meni nekada možete da vidite suzu u oku. Njima ne možete nikada. Ni Andreju, ni Danilu, ni mom ocu. Ne možete ni malom Vukanu, koji je već naučio šta mu misle. Ne možete ni moje Milici, koja ima 19 godina, a koja je tvrda i jaka kao crna zemlja. Mi smo veoma, veoma snažna familija. Mi ne plačemo i ne kukamo. Spajanje sa Spasom je deo naše strategije da dodatno učvrstimo dominantnu poziciju na političkoj sceni Srbije i mi od te ideje ne odustajemo, ma koliko se nekome ona je sviđala, poručuje Vučić. Ja večeras mogu da vam kažem da je naš cilj da imamo apsolutnu većinu u Beogradu i da imamo ubedljivu većinu u Srbiji, jer smatramo da smo to rezultatima zaslužili. Smatramo da svojim radom, svojom energijom, svojom posvećenošću, svojim rezultatima pre svega, smo to zaslužili. I prvi put vam večeras govorim da je naš zvanični cilj da imamo apsolutnu većinu, ne samo u Beogradu, apsolutnu većinu u Beogradu, a zajedno sa našim partnerima je kvalifikovanu većinu na teritoriji Srbije. Sve drugo za nas bi bio neuspeh. O statusu i sudbini Nebojše Stefanovića odlučivaćemo na stranačkim organima, a sam ishod najviše zavisi od njega, poručio je Vučić i dodao da je zakon isti za sve.